Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez kravate i u Eko televizije svakog ponedeljka od 20 časova. Večeras Bez kravate, član gradskog veća zadužen za investicije, gospodin Dragi Vučković. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Investicije ovako širok pojam, možete tačno da nam kažete na koje investicije se tačno odnosi vaš resor? Da li je to samo privreda ili su to i neke neka kapitalna ulaganja u gradu kojih je bilo, a nadamo se da će ih biti u budući. Biće, nadam se i ja. Pa, da bi odgovorio na to pitanje, ipak mora je mali uvod biti, zato što prethodnom sazivu gradske lokalne samouprave sektor investicija bio na nivou pomoćnika gradonačelnika. Sad i zakonski i operativno to je drugačiji nivo saradnje. Sada je u ovom sazivu sektor investicija prebačen na nivo gradskog veća. Znači, tu se sad radi i neposredna koordinacija i direktno se pripada tom timu gradonačelnikovom, koji onda bira prioritete i pravce u kom će se stvari raditi. Od kad sam počeo tamo da radim i sa prethodnikom koji su radili tamo, jednostavno smo shvatili da je sektor investicija vrlo kompleksan, zato što, nažalost, svih nas nalazimo se ipak u situaciji jednog društva koje je pretrpelo i svetsku ekonomsku krizu, još uvijek trpi te posljedice, plus unutrašnje slabosti našeg društva i naše privrede u Subotici. Tako da smo se odlučili da prvo napravimo jedan presek stanja, da vidimo koji su to, da kažemo, separatni delovi koji čine tu celinu i onda da vidimo, znači da se donese jedan stav u kom pravcu, kako stvari da se razvijaju. Onda u tom pogledu ću biti slobodan da kažem prvo da imamo grubu podelu na investicije koje su materijalne i nematerijalne, a posle toga materijalne investicije delimo na kapitalna ulaganja u infrastrukturu grada, bez koje ne može da napredimo, plus ulaganja u privredu i pokušaj da se podignu neki kapaciteti koji realno postoje u ovom gradu, postoji zainteresovanost, međutim u ranijem periodu strateški nije bilo tome posvećeno pažnje, obzirom da je prethodni period bio period kada se vrlo kvalitetno pokušalo u Subotici napraviti jedan, kažem, industrijski park i ta slobodna carinska zona na jednom zavidnom nivou, da mi možemo onda participirati za privlačenje stranih investitora. Znači, imate privlačenje stranih investicija, imate kapitalno ulaganje u grad, onda imate ono što je neminovno, a to su naše javne ustanove, pre svega školske ustanove i zdravstvene. Tu moramo da radimo puno, onda imate kapitalno ulaganje u infrastrukturne objekte, a u infrastrukturne objekte tu možemo deliti na više delova. Imamo problem centra grada, to moramo u narednom periodu rešavati koliko god bolno bilo, i onda imate, da kažemo, infrastrukturu koja će poboljšati te performanse da mi ponudimo stranim investitorima i domaćim investitorima da ponudimo prostor u kojem će oni mogući nesmetano da rade. Tako da, to je jedna široka lepeza. Mimo svega toga, postoje te nematerijalne investicije, to je ono što ja kažem skok u budućnost, koju mi ne možemo da prenebegnemo, to nas čeka. I sad je samo pitanje da li ćemo u ovom trenutku imati dovoljno pameti da u gradu se udruže i prepoznaju ti svi mogući integrativni faktori, subjekti koji mogu da pripomognu da se napravi jedna pametna dugoročna strategija razvoja grada. Tako da u ovom trenutku deo koji ja radim je fokusiran u dogovoru sa gradonačelnikom da se izradi ta platforma za strategiju za lokalno održivog razvoja Subotice u sklopu jednog projekta Stalne konferencije gradova i opština, to je Exchange 3 projekat. Čega biste se prvo dohvatili nekoliko mjeseci unazad kada vam je sve to sručeno ovako na sto, izvolite pa se igrajte. Čega ste se prvo dohvatili, šta je najurgentnije, šta je neka osnova za dalji razvoj svega? Da li je to privreda i privredna situacija iz koje mogu da se stvore nove vrednosti i iz tih novih vrednosti ulaže u takozvanu nadgradnju, u koju spada, pretpostavljam, i centar grada, ili je to ipak stvaranje ambijenta
za privlačenje tih istih investitora koji će opet pokrenuti privredu, stvoriti tu novu vrednost iz koje ćemo finansirati nadgradnju. U ovom trenutku u Subotici šta je to najhitnije, najurgentnije, čega svi treba zajedno da se dohvatimo, da sednemo, da porazgovaramo, da utvrdimo u kom pravcu treba da idemo? Pa, sad kad pitate tako, slobodan sam reći na izazovan način, sad šta je to prvo što je pokrenuto, znači, zaista jedan kompleksan sektor. Sa druge strane, opet ja dolazim iz onog političkog ambijenta koji je spreman da odgovori na kvalitetan način na te izazove. I moram reći da je pre svega bilo potrebno da se upoznam sa situacijom u gradu i tu sam u prvom odmah, onom letnjem periodu, našao za shodno i potrebno da se predstavim svim kolegama u javnokomunalnim preduzećima, javnim ustanovama, da ih upoznam, da vidim kako oni stoje u situaciji, šta je ono što lokalna samouprava mora da uradi da im pripomogne u tom radu. Mislim da je ta prva saradnja i konekcija bila uspešna, tim više što sam ja smatrao da bez obzira što po nekoj formaciji sam član veća, ipak ja odem kod njih na noge, da prepoznaju da je prvo s jedne strane situacija nije vesela svima nama i sa druge strane da se pokaže ipak jedna određena doza entuzijazma. Ono što... Ima li ga? Entuzijazma? Da, pa, ovdje kod nas u Subotici. Pa ja ga vidim. To vam je situacija kako posmatrate život. Ja sad, mislim, ne mogu sad reći, na primjer, nešto što sam stekao u razgovoru sa dragim osobama. Znate, vi, ajde sad da budem slovan, samo malo jednu diskurs napravim, digresiju. Vi možete biti čovjek, znači ljudi se dele, i to mi se jako dopalo, na pčele i na muve. I sad razumete, muva, ona će na najlepšoj nivodi da pronađe nečistotu. A pčela će na najvećoj, mislim, nekom tamo deponi pronaći cvet. Znači, stvar je s kog ugla vi posmatrate. I ako vi hoćete da vidite entuzijazam, vi ćete ga videti. Njega ima. Ono što je loše u našem društvu, to je on skriven. I što je on negde potisnut. Međutim, ja zaista verujem u tu neku unutrašnju energiju mnogih ljudi i kada krenu ti prvi razgovori, ne kažem, idu zvanično i to sve, međutim, kad se malo bolje upoznamo, onda se prepozna ta sposobnost da pokušamo da napravimo nešto. I onda i ljudi su zainteresovani kad vide da idete u tom pravcu. I sad se vratim na onaj prvi deo. Osnovno je bilo da prepoznam koja je ta neka osnovna nit ili neka osnovna linija u kojoj ja mogu dati kvalitetan doprinos gradu i funkciji za koju sam izabran i za koju smatram da moram raditi na takav način da ne smem zloupotrebiti tuđe poverenje. I onda je tu bilo da se prepozna neka srž šta je to investicija, šta je to ulaganje. I možda sam negde i došao do te neke rečenice ili do tih nekih osnovnih putanja, ali da bi stigli dotle, morate biti otvoreni da prepoznate sadašnju situaciju. Znači, ako niste otvoreni da uđete u srž problema, ako idete metodologijom noja, onda nema nikakve niti, nikakve ideje i to sve. Znači, pošto sam i po vokaciji i ta društvena usmerenja završio, koja se bavi u širokom spektru problemom ideja, pa užem spektru kroz ekonomiju, tražim tu glavnu ideju, jer smatram da u trenutku kada postoji jedna opšta apatija, a nažalost Subotica nije izuzeta od tih svih procesa koji se dešavaju kako u Srbiji, tako i u Evropskoj uniji, nije izuzeta od procesa odustajanja. Negde su svi stali, nešto se sve iščekuje i niko da krene prvi. E tada, kada imate situaciju da niko neće da krene prvi, kreće prvi onaj koji ima ideju. Razumete? I tako se privazilazi zadata situacija. I to je misija čovekova. Osnovna ljudska vrednost je sposobnost da prevaziđe zadatu situaciju. Dobro, kako u tom nekom konkretnom slučaju, ajde uzmimo Narodno pozorište koje je tu u centru Dobro. Grada, tako kako jeste. Smo mi Subotičani takvi da ćemo prolaziti pored njega ili možda stati, prekrstiti ruke, gledati gore u one
skalameriju na drugom, trećem, četvrtom spratu i reći, a pa dobro, pa moramo sačekati pokrajinu, republiku, da vidimo da li će oni imati sredstava da nam daju, pa će to možda jednog pa dana da bude da završeno. Da. Ili u ovom gradu postoje ljudi koji su spremni da kažu, ok, to jeste problem, tu je, svi ga vidimo, svaki dan, ajde da sednemo, da vidimo šta možemo s tim problemom da uradimo. Bez obzira koliko njegovo rešenje bilo bolno, bez obzira koliko zahtevalo, kako bi se izrazio, tu neku ekscentričnost, da bi se došlo do nekog rešenja koje bi bilo prihvatljivo za centar jednog grada koji definitivno ima taj problem da ga ljudi zaobilaze prilikom šetnje. Tako da je sad postao radijalac popularni tokom leta za šetanje. Yes. Moje neko lično zapažanje ne mora da znači da je uvreženo i da je tako. Kako je raspoloženje kod nas u gradu? Jesmo li mi spremni da se prihvatimo u koštac sa problemima ili smo više za tu varijantu da kukamo pa šta nam padne, s nebo pale? Ajde sad, da kažem, da bi stigao do tog dela, napravit ću jednu malu ekskurziju nedavno jedan događaj u Novom Sadu. Bez sumnje, ovo što ste prvo spominjali, pa ovo sada sedimo, ima i takvih ljudi. Ja ih razumem. Široko smo društvo, znači svako ima pravo na neki svoj odnos ili stav prema toj građevini. Ono što hoću napraviti paralelu, to je Dunavska konferencija u Novom Sadu, prvi biznis forum po tom pitanju. Između ostalih izlagača bila je, mislim da je predsjednica privredne komore, američke privredne komore u Srbiji. I ona je lepo rekla ono što ja godinama i posmatram i uveren sam u to i što je moj neki ugao posmatranja, to je da je oseka, znači ova kriza što se desila, ona je sad ta oseka pokazala svu onu prljavštinu. I mi smo se sad suočili, ajde da vidimo malo šta je sad ovo. I onda smo tu prepoznali vlastitu prljavštinu. Znači, to smo mi napravili. Nije to neko sa strane napravio ili neko s Marsa. Zgradu pozorišta na ovaj način kako postoji, to smo svi mi napravili. Ajde sad prvo da krenemo od tog prvog poteza, da otvorimo oči prema sebi i da kažemo i ja sam činjenjem ili nečinjenjem učestvovao da se ovo ovako desi. Čast izuzecima koji su na vreme upozoravali, koji su rekli da to nije dobro, da to ne valja, da to sve. Ono što treba da znamo i čega treba budemo svesni je između ostalog podatak da je to, mislim, koliko sam ja upoznat, jedino pozorište u bivšoj Austro-Ugarskoj monarhiji koje je srušeno, a nastalo u tom periodu. Znači, mi smo imali dovoljno ludosti i hrabrosti i nevolje da to uradimo. E sad, kada vi stanete prema tome, vi na indirektan način se suočavate sa sobom. Znači, odnos prema pozorištu je odnos prema sebi. Duboko sam uveren da ćemo se pokrenuti i u tome ću učestvovati i dati svoj doprinos u ovom gradu, onog momenta kad počnemo da menjamo odnos prema sebi. To vam je sada i u stručnoj literaturi, mislim da ima profesorica ekonomije koju u Italiji predaje, izdala je knjigu Ta druga tranzicija, znači da kompletno društvo u Srbiji, pa onda i u Subotici, prolazi tu fazu, sada ulazi u drugu fazu tranzicije. E sad, ako vi tranziciju doživljavate da će to neko s polja nešto završiti, uraditi, a vi ćete sada samo na gotovo dobiti da konzumirate, onda to nije tranzicija. Tranzicija je promjena odnosa prema sebi. I mislim da je to, sam pročito negde već 6. 7. oktobra 2000. godine. Znači, kad gledamo u pozorište, treba da vidimo sebe i da vidimo da li smo spremni i sposobni da promenimo odnos prema sebi. E sad, to je najveći problem. Nemam većeg neprijatelja osim sebe. E sad, ako smo spremni da se suočimo sa slabostima i da kažemo to smo mi uradili, ajde sada da vidim da li mogu da menjam sebe, da proširim svoje kapacitete iznutra, jer je, opet ponavljam, čoveku zadato to. Od svih u prirodi, jedino sistem vrednosti čoveka je sistem koji je sposoban iz ničega nešto da napravi. I to je ta sada sposobnost da li ćeš sebe realizovati u društvenoj zajednici kao čoveka ili ćeš biti konzument društvene zajednice. Ako ćeš biti konzument, onda ćeš konzumirati kriticizam, kritizerstvo do onih loših načina ispoljavanja, omalovažavanja svega i svačega. Ako si produktivan, prvo ćeš menjati odnos prema sebi da bi promijenio odnos prema pozorištu.
I sad, kada menjamo odnos na sebe, ajde da posmatramo, da vidimo šta smo mi to učinili, pa se to pokazalo kao slika pozorišta. Mislim da smo u zadnjih 20 godina stisnuti raznoraznim problemima. Negde malo i zalutali u ovom gradu, ne samo mi u Subotici, ja mislim da to u svim sredinama. Počeli smo da se gubimo, da više ne prepoznajemo gde smo i ko smo i kakvi smo. Počeli smo da ne primećujemo šta je ono što realno i vredimo, samo što trenutno nije iskazano. I onda se desilo da napravite jedan koncept koji se zove tri odvojene scene. I vi ste tako plasirali vlastitu budućnost po sistemu živimo odvojeno, živimo jedni pored drugih. E sada, neka me ne shvati niko pogrešno, srećom pa se desila finansijska i ekonomska kriza, pa je to sad ona oseka o kojem sam govorio, znači sad se vidi šta smo uradili i vidi se da je to nije dobro. Ja ću vam reći, svi dokumenti, strateški dokumenti i u Srbiji, i u zemljama okruženja, u Evropskoj uniji, pa čak i van evropskim zemljama, su dokumenti koji izuzetno stavljaju na prvo mesto proces integracije. I ako vi sada primenite proces integracije na pozorište, to znači da probamo da svedemo sada ono što je bilo grandiozno, što smo se zaleteli, imali smo zanos, možemo ga i razumeti, ali sada to mi treba da svedemo, da smanjimo tu priču i da to preoblikujemo. Ali da preoblikujemo na produktivan način, i to je sada ona tema održivost. Znači da napravimo pozorište koje je održivo. Jer jedna je faza napraviti pozorište, a drugo je napraviti ga na takav način da ga ne održavate skupo. Jer tri odvojene scene, pa tri ovoga, pa tri ovoga, to je sve umnožavanje troškova. A to je sve zapravo jedna šira društvena nadgradnja, jer to pozorište pretpostavljam da neće moći da naplaćaju ulaz ne znam koliko hiljada dinara po jednoj predstavi, da bi moglo da isplati i glumce, i scenografiju, i ulaganje u budućnost, u stvaranje novog repertoara, i u čišćenje, i u grejanje, i u nemam ti pojma šta. Mora se menjati koncept. Ja vam opet kažem, radi se o preoblikovanju. Samo je stvar u tome da mi prvo se saberemo svi zajedno. Znači, to sad nije stvar da li neko na vlasti i opoziciji. Ovo je zaista šire društvena tema gde ako trenutno gradonačelnik sa svojim timom može da predvodi, on će predvoditi to. Ja sam ubeđen da on ima snage za takvu stvar. Ali se tu radi da tu moraju participirati i ostali subjekti u društvu i da se kaže, ej ljudi, ajde pravimo sad ovu priču da je preoblikujemo, da je prvo smanjimo, da možda neke stvari, nažalost, živimo u tržišnim uslovima, mora da se da i na da kažemo, korišćenje po tržišnim cenama, a da istovremeno sačuvamo integritet umetnosti, integritet te predstave koja nije komercijalna, zato što često puta vrlinske stvari ili duhovne stvari ne možete vi naplatiti. To su stvari koje su fundament razvoja društva i fundament ulaganja u buduće generacije. Tako da je stvar, opet ponavljam, promjena odnosa prema sebi. Da prvo sednemo, da se pogledamo u oči, ovo do sada nije bilo dobro, ajde da vidimo šta možemo. Međutim, kada vi krenete u koncept kapitalnih investicija u gradu, sad vi imate, sad se otvara novi sektor problema. Vi imate prethodno nasljeđene neke stvari koje su odlagane. I onda vidite da počnu da vas koče. I onda morate praviti paralelnu trku. Moram stvarati budućnost, nešto unapred, i moram rešavati repove. Znate, i to oduzima puno snage. I sa kolegama u veću s kojima pričam i pre neki dan, je upravo to taj problem. Hoću ovo da uradim, postoji neka viza, postoji neki koncept mogućih rešenja, ali nije urađeno A, B, C, D. Razumete? I to od vas isto očekuju kao odgovor na vlast, kao neko ko je preuzeo tu odgovornost i da rešava i stare stvari i da ima kapacitet i sposobnost da projekte ono buduće. Jer neće život stati, vi morate u jednom momentu sami sebe preskakati. Zato su potrebne, kada se priča o investicijama i kada vi uđete u kompleks tih problema, ja vam opet kažem, potrebne su vam strateški pametne ideje. Ako nemate ideju, razvojnu ideju grada, ako nemate održivost u toj ideji, vi počinjete da gubite bitku. I onda gubite teren. I onda i ono što ste počeli raditi počne da se talasa.
Zato je potrebno da vidimo strateški u kom pravcu će Subotica da krene. To je po meni izuzetno važno da se pronađe dovoljno snage i dovoljno ljudi u ovom gradu, to postoji, da se mi saberemo, da vidimo u kom pravcu ćemo polako da krenemo. I onda u tom kontekstu će se rešavati pozorište, bazen, centar grada. Razumete? Znači, mi ne možemo bez toga. Sa druge strane, niko ovde, je najteži problem, znači najveći zaista ono s čim se ja suočavam, to je sposobnost da se otvore načini kako da zapošljavamo pre svega mlade i da zapošljavamo sve one koje su ugrožene kategorije. I onda, kad vam se nacrta taj gorući problem, koji podupire onda posle i ekonomiju koja će imati sposobnost da pravi nadogradnju, a imate još stare repove, onda često puta dođete u situaciju, sad bi da odustane. A koliko ti mi treba da se zadržimo na gloženju oko starih repova, u situaciji kada evidentno imamo veliku potrebu za otvaranjem novih proizvodnih pogona gde će se zaposliti mladi ljudi koji završavaju školovanje u ovom gradu, a pretpostavljam da veliki broj njih uopšte nema pojma ni za šta se školovalo. Pre nego što postavimo to pitanje negde do kraja emisije o sistemu školstva, koliko mi uopšte razmišljamo strateški u tom pravcu, da razmišljamo kakvi nama kadrovi trebaju, šta ćemo proizvoditi faktički u tim školama, interesuje me vaš pogled na situaciju oko subotičke privrede koja je obeležila period njene istorije od 1945. do 1990. godine. Jer kad se na papir stave imena tih preduzeća, broj radnika koji su oni zapošljavali, onda onaj koji nije živeo u Subotici kaže, pa vi ste imali fantastičnu privredu, kako ste uspeli da je uništite? I da li ste uspeli baš vi da je uništite ili je uništio neko drugi? Pošto je evidentno veći deo tih preduzeća je ili prestao da radi, ili radi s manjim kapacitetom, ili uopšte više ne postoji ni pravno, a ni fizički. I sranjen sa zemljom. Da. E sad, što se vas tiče, kakav je vaš pogled na tu privredu? Da li je ona načeta i uništena tom nekom krizom 80-ih godina, za koju sad više ljudi ne kažu da je bila kriza, jer pamte više Antu Markovića nego ono što je bilo pre njega, ili je uništena tokom 90-ih godina, ili je uništena privatizacijom od 2000-ih pa na ovamo? I nakon što nam date taj odgovor, molim vas, recite nam, jel treba mi da razmišljamo više samo o tome, pa da svaku vest da je neko došao u ovaj grad i zaposlio jednog čoveka, mi moramo da komentarišemo da jeste on zaposlio jednog, ali je zato Sever otpustio toliko, ovaj otpustio toliko, ovaj se zatvorio, ovog više ni fizički nema. Vaš pogled na to pitanje. Ne, treći nije likvidan. Da. Pa, dobro, ovo je dosta jako pitanje. Ajde ovako, znači, vi sada kad uzmete neku enciklopediju iz 70. godina i kad sam ja bio đak, onda kad otvorite mapu i onda kad vidite Suboticu, onda vidite tamo razne one simbole, te hemijska industrija, tekstilna, metalna, kožna i tako dalje. I sada imamo situaciju svega toga nema. Znači, uspeli smo to da, što se moderno kaže, devastiramo, znači da opustošimo ovaj grad. Što sopstvenom inertnošću i što tuđim interesima. Znači, interes stranog kapitala nije ni malo naivan. Koliko je god on dobrodošao sa jedne strane, on isto tako može da bude dosta loš sa druge strane kada se kaže da će on možda otkupiti neku fabriku, da zapravo je u stvari zatvori da bi sebi obezbedio ovaj deo tržišta. To je normalna pojava i tu nema tu mistifikacije. To mi treba s tim da računamo. Ono što je naš problem, koji se sad proteže i na neke, ako ćemo otvoriti tu kasnije temu oko škola, uopšte oko znanja u Subotici, prvo, mi nismo hteli da poštujemo sopstvena znanja. Nekako smo odjednom počeli da usvajamo sve novine iz inostranstva, bez obzira dakle da dolazi, omalovažavajući sopstveni kadar i sopstvene ljude. Nismo uspeli kroz to da prepoznamo šta su svi ti ljudi za
dugi niz godina uspeli da realizuju. Znači, odakle su počeli, gde su stigli. I ono što je najpogubnije, nismo umeli da cenimo da bi sačuvali u tim fabrikama razvojne centre. I tu možda je negde na prvom mestu najviše, moram da se spomene Sever i njegov razvojni program i uopšte ti ljudi koji su samo zapošljavali. To je fabrika koja zapošljava izuzetno visoki broj visokostručnog kadra. I naravno da stranac koji želi da plasira ovde svoje proizvode ili da osvaja tržište ili da anulira konkurenciju, on udara na znanje, on udara na razvoj. I tu sada šta se desilo? Zbog toga što nismo uspeli da vrednujemo ono što smo imali, zbog toga što smo im olako dozvolili da se to desi, mi smo došli u poziciju zavisnosti. I sad, kada ste vi u situaciji da zavisite od klimatskih promjena, zavisite od toga da li će veliki igrači na tržištu ovo ili ono da urade, kada zavisite od toga hoće ostati 100 ili 200 ljudi bez posla odjednom preko noći, vi tada slabite i svoju pregovaračku poziciju, slabite unutrašnju snagu i slabite vitalitet. I onda imate te ljude koji potencijalno izuzetno jak stručnjak i što je nedavno i gospodin Torbica rekao, kaže, ja imam u zavodu možda 10 super momaka i devojaka koji su ekstra, koji su zaista veliki umovi, ali ne mogu da ih zaposlim. Pa šta se desilo? Desilo se da smo mi počeli da izbegavamo stvaranje vlastite vrednosti, znači sopstvene vrednosti kroz sopstveno znanje. Znači, čitav akcenat strategije razvoja grada mora da se usmeri ka stvaranju nove vrednosti domaćim znanjem. E sad, pošto vi to ste sprečeni jer zavisite od ovih, vi sad ne možete da razvijate novu vrednost sopstvenim znanjem. I onda ovi ljudi koji bi mogli to da urade nisu aktuelni. I to je apsurd. Vi imate ekstra genijalca na birovu za rad, a ne možete da ga uposlite. Jer na dnevnom redu nije stvaranje domaćeg proizvoda sopstvenim znanjem. I onda šta se dešava? On odlazi u inostranstvo, da u inostranstvu stvara novu vrednost, ali za tamo. I onda on postaje domaće znanje nekom strancu. I mi smo ga izgubili. E tu smo mi, opet kažem, promjene odnosa prema sebi. Mi moramo početi da se vratimo. Prvo da vrednujemo masu tih ljudi, inženjera koji su ostavili dugogodišnji rad u pogonima raznoraznih fabrika, da prvo njih negde reaktiviramo, da vidimo šta možemo tu da uradimo i da to onda implementiramo sa novim tehnologijama, znači da se i oni ubacu u procese novih tehnologija, inovativnih znanja, da probamo da tu nalazimo rešenja. Ali, da bi to uspeli, moramo sada napraviti, uslovno rečeno, trik. A to je da znamo da smo zavisni od ovih onih stvari, ali do jednog momenta stanemo i kažemo dosta je bilo. Sad mi pravimo našu priču. I to je sad trenutak integracije. Da li smo sposobni u gradu da se svi skupimo na jedno mesto i da kažemo, ljudi moji, ajmo mi da pravimo naše vrednosti. Jesu one ovakve, ali su naše. A šta bi mogle da budu naše vrednosti? Pa šta bi to moglo da bude kao što je u Beogradu slučaj sa PKB-om? Gde je od jednog gubitaša Beogradska lokalna samouprava odlučila da napravi profitabilno preduzeće, pa se sada gloži sa vladom Srbije hoće li biti prodat nekim tamo Emiratima ili neće. Pa, naravno, to je ovo. Da li je to model? Kako da ne? Pa sad to vam je sad ono. Prošli smo jednu fazu kada smo lako pustili sve što smo stekli i sve što smo sami stvarali, što su naše generacije roditelja stvarali. E, ajde sad, gde god je moguće da vidimo šta možemo sačuvati. Razumete? Jedna od stvari koju vi možete sačuvati je pravo korišćenja žiga. Ako je 29. novembar prepoznatljiv na tržištu regiona i bivše Jugoslavije kao 29. novembar koji ima kvalitetne proizvode, ajde vidimo šta možemo s tim da uradimo. Šta možemo da uradimo sa žigom Severa? Šta možemo da uradimo sa žigom Mladosti, ne znam, drugih fabrika? Evo vidite, aktuelno je bilo sada pitanje, nije sporno, zakup Mlinova Fidelinke je jedna tema, ali je usput dobijeno pravo korištenja žiga, koje mnogo više vredi nego zakup Mlina, razumete? E tu su sada te nove tendencije na tržištu, kada je znanje najskuplje i sad vi imate stečena znanja koje sad treba iskoristiti. U Hrvatskoj je Gavrilović reafirmisao svoje ime i naravno da su mnoge generacije nastavile da imaju poverenje u taj proizvod. Tu je godinama sticano jedna vrsta poverenja, jednog odnosa. I onda da se zna, aha, to kupujem, to je stvarno bilo dobro,
sad tu se pojavljuje nostalgija i ovo ono nije bitno, ali se pojavljuje nešto novo. Nismo bacili ono što smo stvarali, imam uslove da preporodim neki sopstveni život, da vratim taj vitalitet i sad se dešava to da imamo entuzijazma. Ali, pošto vi imate predimenzionisane kapacitete u fabrikama, znači Sever je u ovom trenutku sa modernim tehnologijama predimenzionisan, 29. novembar predimenzionisani su, znači potpuno je nova vrsta tehnologije prerade svega toga. Sad da se ona mora ukomponovati kroz nove tehnologije, to znači smanjeni fizički kapaciteti, ali stvaranje vrednijih proizvoda. A onda da grad, tu ja vidim da grad mora, tu vidim šansu da probamo da nađemo načine kako ćemo te žigove da sačuvamo. A onda sa druge strane, vi možda u ovom trenutku ne možete da obnovite veliki 29. novembar. Ali vi imate nekoliko vrlo kvalitetnih preduzetničkih radnji ili klanica koje nisu samo predvidene, znači to su već i ozbiljnije firme. I onda da kroz sistem edukacije i matematičkog pokazivanja da je njima u interesu da se njih 10-12 udruži u jednu zajednicu koja se zove klaster i onda da vidimo da se desi ta sinteza, opet sad integracija. Žig 29. novembra dobijaju domaći odavde proizvođači iz područja Subotice, regiona Subotice, i onda da vidimo da onda pomognemo da se oni pronađu negde na tržištu. I onda da grad odradi taj deo posla sa stručnim službama, sa ljudima koji se bave sa tim, koji će doći sa strane da izvrše obuku i da se vidi kako se oni mogu pojaviti na tržištu sa distributerima. I da postignu onaj kvalitet koji zadovoljava Žig. Naravno. I to je njima sigurno u interesu i tada svi dobijaju. Znate, često puta mi je slika film Blistav um, Russell Crowe. Sad, on ima svoju neku temu. Mislim, tamo je podvučena jedna priča koja se meni čini da nije dovoljno apostrofirana. On je čovjek matematički dokazao da je konkurencija loša. On je matematički dokazao da je simbioza ono što je dobitno. Jer u toj simbiozi svi dobijaju. Ja vam opet kažem, promjena paradigma kapitalizma mora doći, ona je neminovna. I prvo što će se desiti, šta je rezultat svjetske krize? Kriza poverenja. I prvo što će sljedeće se desiti, ako hoćemo da prevaziđemo krizu, da povratimo poverenje i da uđemo u integracije. I to su vam sada za mala i srednja preduzeća, to su vam klasteri. Prehrambena industrija. Znači da se ne stidimo svog proizvoda. Klaster gledamo prehrambene industrije koji će postići određeni kvalitet proizvoda koji će zajednički izrađivati i kada taj kvalitet bude potvrđen, onda će im grad dati žig koji će prethodno obezbediti kao svoju intelektualnu, odnosno kao svoju intelektualnu svojinu i pravo korištenja te svojine pod određenim uslovima i nastup na tržištu. Jer i sada imamo, koliko mi se čini, u svim megamarketima trgovačke marke. Gde piše, za ovog i onog proizvodi taj i taj. I oni se trude da kvalitetom te trgovačke marke i nižom cenom u odnosu na konkurenciju koja svojim marketingom stvara veću vrednost na proizvodu, dođu do kupaca, obezbede sebi profit i isplate ono što je neko tamo uradio, neka ZZ, nemam pojma šta, da bi stvorila taj proizvod. Je li ima sluha za ovu ideju? Pa ja ću vam reći da tog sluha ima i to u nekim mojim individualnim razgovorima sa ljudima, pre svega mislim i na ljude iz ovog udruženja Solidarnost oko Severa, oko mladosti. Tu ja sam čuo taj podatak na jednom njihovom skupu, prosto ne mogu da verujem. Znači vi imate, mislim da je gospođa Šarlota to spomenula, znači ona ima stranca koji bi u ovom momentu otkupio njenu proizvodnju, odnosno proizvodnju mladosti. To je danas najskuplja stvar na tržištu. Kad ti imaš unapred prodato kupce, znači imaš tržište. I da li smo mi dovoljno uradili da pomognemo te ljude tamo, da vidimo gde su sve problemi. Ja ne znam šta se sve tu može pronaći kao problem. Ali ajde da vidimo šta su svi ti problemi i da kažemo, vidi ovu priču, možemo napravimo, ne možemo da napravimo. Ali to su vam nova radna mesta. Ali ne radi se tu sada o toj fami nova radna mesta, nego ta tema održivost. Znači, to su nova radna mesta koja produkuju nova radna mesta. Nije nova radna mesta. Koja povlače za sobom. Pa naravno. I tu su sad, to je sad akcenat na stvaranju vrednosti. Zamislite, vi imate u gradu nekoga koji ima prodato tržište i on ne radi. E, to je naša tragedija. E, tu mi treba menjamo odnos prema sebi, prema sugrađanima, prema tim ljudima. Jer, znate, svi moramo razdvojiti šta je pravda, nepravda svih tih ljudi iz Severa, iz tih fabrika koje su tu u
u toj stihiji neko ne znam ja kako da nazovem te privatizacije, gde je bilo, ajde da kažem slobodno, jedan socijalni tsunami, gde je preko noći opustošeno nešto se godinama stvaralo. Ja ne mogu da trošim vreme, nažalost, sada na pravosudni postupak, niti moja to obaveza, niti ja to imam pravo. To je jedan deo procesa. Ali ono što ljudi ne primećuju, što sam primetio u prvom susretu sa njima, što vi među njima imate ljudi koji su sad spremni da naprave nešto novo. Na tim znanjima, na tim procesima, imaju kontakte i to sve treba da iskoristimo. Ali će to biti konkurentno ako se to realizuje? Pa, to će tržište pokazati. Mi moramo pomoći da oni prepoznaju taj ambijent i naravno ništa se neće raditi bez biznis plana i bez ozbiljne studije izvodljivosti. Znači, nema tu... Vi imate sad, možemo malo pričati o toj strategiji održivog razvoja, imate pravo delegiranje raznih ideja, ali ako vi samo dođete, ja mislim treba ovo, to vam je javašluk. On svako nešto misli i svako nešto lupi iz stomaka ili nešto iz svoje zamisli, ali ovde se traži studija izvodljivosti. Tržište, da li on to treba na tržištu? Elaborat, čitav. Pa naravno, i to moramo prići ozbiljno, nema više improvizacije. Mi smo društvo koje smo skloni da improvizujemo. Međutim, u raznim razgovorima s ljudima, znači, improvizacija dolazi nakon znanja. Ne može improvizacija doći ispred znanja. Znači, ti moraš proći debelo procese, faze, ove, i onda ako imaš još sposobnost kreativnosti, imaginativnosti da ti to nešto novo napraviš, onda je to u redu. Ali ti moraš proći jednu ozbiljnu analizu, studiju, da li je to izvodivo ili nije. I onda da se kaže, onda i sami ti ljudi koji predlažu to će reći, vidi, ovo nije loša ideja, ali stvarno se ne može odraditi. I tu grad treba da da tu podršku. Tako da ćemo mi već sledeće godine, već tu postoje neki razgovori, znači, da li će se i kako vršiti neke edukacije, kako ćemo probati da okupimo te ljude, da ih uputimo, da prepoznaju interes. To se ne radi sada o nekim komunama. Znači, klaster je udruženje zasnovano na interesu, ali je to taj interes i prvo realizacija kroz učešće na tržištu, kroz uspeh, i istovremeno sposobnost da se na osnovu tog uspeha vi napravite nadogradnju da investirate dalje. Jer moramo biti, da bi menjali odnos prema sebi, da bi menjali odnos prema privredi, prema investicijama, prema ulaganju. Znači, tu je sad, zato kažem, jako je važno koju ćete vi ideju prepoznati, u šta da ulaže Subotica. I da li to što sada ulaže će jednog dana dovesti do rezultata i poroditi nova radna mesta, produktivnost, pa ćemo onda svi biti entuzijasti. Sad trenutno nama nedostaje ta elita ljudi koja može to da povede. I čak i u tom pravcu se razmišlja da se vidi koji ljudi kako da se animiraju, da pronađu malo viška vremena i za takve stvari. I da završim, znači, šta se desilo? Znači, vi imate svetsku krizu koja je nastala u lošoj preraspodeli društvenog proizvoda. I onda imate štednju, koja nije usmerena u rad, nego je štednja otišla u kapital, a kapital je završio u spekulacijama. I onda su krenuli razne privatizacije, onda su krenule razne nekretnine i to sve, i onda ste vi od radne zajednice postali društvo, ajde sad slobodno nazovem, rentijerska privreda. Znači, bitno mi je da u privatizaciji kupim nešto da bi prodao nekretninu ili zemljište. I onda se desila svetska kriza, da više para nema. Onda je taj ostao u problemu, nije pokrenuo proizvodnju, nije ispoštovao uslove i zakonom koji je bio obavezan, a ljudi ostali bez posla. Tako da, uspešna priča, ako govorite u poređenju sa Beogradom, PKB, uspešna priča je, ajde da mi počnemo da cenimo ono što imamo. Mi smo imali Agrokombinat, mi smo imali razne podizvođače tu, imali smo prehrambenu industriju, ajde da prvo kažemo, mi bez ovoga dalje ne možemo. Samo nam je odavde počinje izlaz. I to vam je prehrambena industrija, metalski sektor i tekstilni sektor. Znači, to je ono što mi možemo pronaći prolaz. I mislim da je cela ta stvar i usklađena i sada i pokrajinski sekretar, gospodin Vasin, u tom pravcu i pravi taj novi deo strategije, gde će doći podrška na proleće upravo za te stvari. Ali opet vam kažem, nije dosta mala preduzeća, oni su rascepkani, imaju problema 1000. I jedni drugima su konkurencije. Potrebno je da napravimo klastere, da oni prepoznaju interes, da će tada svi zarađivati,
Ako ostanu konkurencija, jedan će uspevati, ostali će padati. Mislim, i zato kažem, neka pogledaju film Blistavium, pa će videti. Što se tiče glava samih ljudi koji su predstavljali brojke u statistici o otpuštanju iz subotičke privrede zlatnih 70-ih, 80-ih, koliko se u njihovim glavama promenila stvar i da li bi oni mogli adekvatno da budu podrška tom izazovu koji ste večeras izneli, da uzmemo ono što imamo, što je prepoznatljivo, što je naše, da se objedinimo i da to nekako spakujemo u kvalitetan, a konkurentan proizvod i prodamo ga na tržištu. Jer pretpostavljam da ako se ta priča pokrene, ako se ljudi koji imaju znanja, koji imaju veštine, vrate u proizvodne pogone iz kojih su pre 5, 10, 15, 20, 25 godina otpušteni, da li se u njihovoj glavi promenila svest da više neće biti 13. plate, da više neće biti zimovanja, letovanja, sindikalnih aktivnosti na najviše mogućem nivou zaštite radnika kakva je nekad bila, već će biti ono što je karakteristika kapitalizma, pretpostavljam, da se izvuče maksimum iz svakoga za neki minimum koji mu se može dati. Da li samo, to je samo jedan vid kapitalizma i taj vid kapitalizma je doživio svoj vrhunac i videlo se kako se završio. Znači, taj koncept Vašingtonskog sporazuma, neoliberalni koncept kapitalizma, je, mislim, doživio na svim momentima pucanje. Nažalost, masa država je primorana ne da spašava privredu, nego da spašava bankarski sektor. Znači, sad ne bi da ulazim u tu temu, znači, finansija, problemi kako je država preuzimala dugove banaka, pa se na kraju teret svih tih dugova će se prevaliti na stanovništvo. Neće se prevaliti na one koji su uzrokovali krizu. To je posebna tema. I to je taj vid kapitalizma. Uzimam ti sve, dajem ti minimum da preživiš. Ja vam kažem, dolazi do promjene paradigme kapitalizma. Znači, promjena svega onoga, tog portfolija njegovog. Znači, ta priča više ne može da opstane. Počinje druga priča i mi smo sada naprosto na tom u međusvetovima, u međuprostoru. Kada, ajde ovako, kriza. Šta je kriza? Imate razne definicije, međutim ja volim te jednostavne definicije. Kriza vam je kada je staro umrlo nepovratno, a novo još nema snage da se porodi. E sad, šta je umrlo? Umrlo je potrošnja i kupovina stvari koje nam ne trebaju sa parama koje nemamo. Ta priča je gotova. U to možete ubrajati, znači sve ima svoju cenu, pa čak i besplatno školovanje, besplatno zdravstveno, besplatno ovo je 13. plata i odlazak na more i tako dalje i tako dalje. Toga su ljudi svesni. I to neminovno, ti procesi su otišli. To je porodilo jednu pogrešnu vrednosnu matricu koja je se završila sa tim da ste vi u ovoj državi, znači, uspešni ako ne radite, a imate. Zapamtite, radio sam, da kažemo, na zapadu i to sve. Poštuju samo one koji su generacijama sticali imovinu. To su ljudi koji su vredni poštovanja, to su ljudi koji imaju pravo na komunikaciju, koji kroz sopstveno samopoštovanje zaslužuju tuđe poštovanje. Ali kad im dođe neka varijanta koja je za pola godine stekla nešto što on nije stekao za celu generaciju ili za ceo radni vek, pa takav čovek ne treba nikom na zapadu. I toga mi moramo da već jednom progovorimo o tome. To su neminovne stvari kao živa istina tog društva. Jer, znate, kad vi razmišljate odnose Evrope, Srbije, ovo, ono, nije sve to baš tako. Ja ću uvek postaviti pitanje ko to treba da uđe u Evropsku uniju. Da li treba neko uđe ko poštuje sebe, ili neko koji je dozvolio da bude niko i ništa, pa da mu onaj radi šta hoće. E sad, da ne idem u tu temu, da se vratimo na ovo. Vi imate ljude koji su preživjeli traume. I ti ljudi s pravom imaju nedostatak motivacije. Zavladala je apatija, depresija. Oni nisu u ovom trenutku spremni ili sposobni da prepoznaju unutrašnje kvalitete i da izađu iz toga. Ali to ne znači da to kvaliteta u njima nema. I zato vam sad jedna od stvari, znači osim toga što je bitna ta razvojna ideja kuda će Subotica da ide, šta je to što će nas pokrenuti, dolazimo na temu subjekta, ko će to da odradi. Odnosno, ko će to da pokrene. Smatram da u ovom gradu postoji elita
koja ni promovisana. Elita koja mi možda kao sugrađani znamo ove ili one ljude, ali nigde oni nisu skoncentrisani, nigde oni nisu pozvani. I nigde se njihova reč nije se toliko uvažavala. Zašto? Zato što moramo biti svesni toga. Neki politički ciklus, da kažemo, traje 4 godine. Odnosno 2+2. 1, 2, 1. Jedna godina je priprema za izbore ili, ne znam, rezultati posle izbora, pa 2 godine nekog rada, pa onda priprema za nove izbore. Ta metodologija mora malo da se menja. Zato nam je bitna ta strategija. Ovdje je bitna priča o eliti. Da se pozovu ljudi koji su svojim radom i kad im je bilo teško, uspeli da se podignu. Znači, i kada su doživjeli možda da su napušteni, da su morali da napušte preduzeća, da njihov rad nije vrednovan, da ovo, da ono, 1000 razloga, koji su uspeli ipak da pronađu način i da pronađu put. To su ljudi koji imaju sposobnost iz ničega da stvore nešto. Tih ljudi u Subotici ima, to su kreativni ljudi, inovativni ljudi. Znači, smatram da ako njih pozovemo i ukažemo dužno poštovanje, kažemo, ajte pomozite, svi zajedno, tu sad nema ko je na vlasti, ko je na opoziciji, tu nam svi trebaju. I ako se napravi pametna razvojna ideja ili strategija, u tom, da kažemo, u toj formuli se nalazi mogućnost podizanja kompletnog društva, znači u Subotici, i onda će i ovi ljudi se setiti svih tih svojih unutrašnjih vrednosti koji znaju da ima, jer šta je njima krivo? On zna da ima kvalitet, zna da ima vrednost, zna da ima školu, a u jednom momentu je postao višak, nikom ne treba. I sad zamislite, vi 20-30 godina stvarate nešto i u jednom preko noći vi ne trebate nikom. To ne znači da u tim ljudima ne postoji kvalitet, nego mora da napravimo sad ambijent da vrednujemo taj kvalitet. Znači, cela priča je priča o tome šta su nama vrednosti u životu. Ako je vrednost novac, to je po meni pogrešna priča i to je pogrešna putanja. Ako je vrednost radost u tuđem oku, ako je vrednost to da ja mom detetu ne trošim njegovu... Razumete, vi sad imate situaciju, sad da vas pitam, ne znam, imate dece, nemate dece, za svoje dete ste spremni da žrtvujete sve. Ali ja sad da vam dođem matematički vam nacrtam da zbog inertnosti, lenjosti, odustajanja, robovanja novinskim naslovima, šta će biti sutra, ko je ovaj, šta je ovaj uradio, u ekonomiji, šta vi radite, vi se zadužujete. A znate šta je to? Trošite detetove pare. I sad kada vas pitam da li vi svom detetu stvarate budućnost ili trošite, vi mu trošite. E pa ja se borim protiv toga i ima masa ljudi koji hoće tako da radi. E potrebna nam je ta promjena vrednostnog koda. Po vašoj nekoj viziji, kako bi moglo to da izgleda u praksi? Da grad Subotica, evo sad navodim neku tezu, grad Subotica zatraži od Agencije za privatizaciju intelektualnu svojinu nad žigom 29. novembar. Formira klaster mesne prerađevine. Dobro. Ne samo iz Subotice, pošto je to ipak malo tržište, u tom smislu, prerađivačke industrije, da, mesne industrije, već okupimo celu Severnu Bačku. Ima tu malih preduzeća koje se probijaju. Formiramo klaster, kažemo, postignite odgovarajući kvalitet, evo vam žig, plasirajte na tržište, napravi se jasna marketinška strategija na koji način doći do kupaca i šta onda biva sa profitom. Da li ga mi ulažemo u kolektorsku mrežu, podizanje narodnog pozorišta ili uspostavljanje nekog novog žiga, brenda iz mrtvih? Samo ovako. Znači, ajde, otprilike je to ta putanja, samo ne znam da li pravno, ne znam, agencija za privatizaciju, sudovi, to postoje tehnička rješenja. Ja kažem, rješenja ima. Treba ga u tom segmentu ga treba tražiti. Ajde da ga pronađemo. E sada, kada oni ostvaraju profit, naravno je to njihov profit i oni imaju pravo s njim da rade šta hoće. Međutim, ono što je preporuka, da onda taj profit ne bude upotrebljen za kupovinu, ne znam, mrtve nekretnine, za koju računaš da ćeš kasnije kalkulisati, nego deo tog profita ponovo ulažeš u rad. Jer tu je nastala kriza kada vi višak vrednosti, vrškove štednje, vi niste upotrebljavali u rad, nego ste ga trošili na kapitalu za neko sasvim desetu stvar, a proizvodnju preneli u kino. I onda vi na sektoru usluga nemate dovoljno posla i zato imate neuposlene ljude, neuposlene kapacitete. Znači, oni moraju da stvaraju nova radna mesta, nove proizvode, da se takmiče na tržištu. A novim proizvodom
ulaskom kroz sistem PDV-a, kroz doprinose, prati doprinose, onda lokalna samouprava podiže svoj, da kažemo, budžet koji će se onda raspoređivati na ustranje. Nemojte zaboraviti, slobodna zona, carinska zona, kada uposli sve trenutno važeće ugovore, tu će grad imati poprilično prihoda od novozaposlenih ljudi. I to su sad ti lanci. Samo što mi u slobodnoj zoni ne smemo se zaustaviti na ovome. Zato što ako ostanete samo na trenutno na komponentnoj proizvodnji, vi imate direktni problem da upadnete u tu klopku srednje razvijenosti. Vi ćete imati parametre da imate uposlene ljude, možda neće biti pritisak na nacionalnu službu za zapošljavanje, a vremenom će početi stvar da stagnira. Jer neće se razvijati strana, svoj kapital i svoju vrednost. To je profesor Vasilje lepo rekao. Jeste to multinacionalna kompanija, ali on dobit nosi u svoju nacionalnu državu. Tu je stvorena vrednost. I šta se desilo? Stranac će ovdje da odradi, koristi resurse, ali će novu stvorenu vrednost odneti u svoju matičnu državu. A kako mi njih da nateramo da oni veći procenat, da povećaju procenat vrednosti koji se stvara u Subotici? Ja sam to spominjao i mislim da je tu sada druga ili treća ta faza šta da se radi sa tim slobodnim zonama. Znači, mi moramo biti svjesni da u ovom trenutku Subotici jako lako pričati sa strancima i mislim da to Prirodno tehnološki park jako dobro rade. Tu im ja lično odajem stvarno veliko priznanje i napravljeno je to. Jer vi sad nemate kukuruz kada dovodite investitora. Imate ozbiljne fabrike napravljene i gdje ćete lako dovući. E sada, šta je ono što mi treba da uradimo? Infrastruktura i da vidimo šta su prioriteti. Da li tamo da pravimo novu trafostanicu ili da možda rešavamo nešto od kapitalnih investicija. Morate jedno i drugo. E tu je sad stvar tima stručnjaka da se kaže ajde prvo ovo pa ovo. Ali onda da se kaže javnosti, niko nije neodgovoran što u ovom trenutku ne možemo nešto napraviti na pozorištu. Ali ljudi, postoji plan, tačka A, tačka B, tačka C, ova godina, ova godina, ova godina, desit će se to. I onda nas pratite i to je transparentno. Ono što mi treba da uradimo, ako smo dali benefite za nova radna mesta i sa republičkog nivoa, sa lokalnog nivoa, sad treba da im damo benefite ako će upotrebljavati domaće podizvođače. Znači, ona fabrika koja dolazi, i u svoj repromaterijal uzima našeg proizvođača, preduzetničku radnju, porodičnu radnju. Tu je benefit, tu je onda zarada. Jer onda vi dižete, onda, jer mi nikad nećemo stići... Indirektno povećavate broj radnih mjesta. Ali mi moramo ovim privatnicima prvo pomoći, šta to znači udruženje u klaster, moramo im pomoći za sertifikaciju, jer stranac neće raditi ako on nema standarde ispoštovane. Da. Standarde kvaliteta, procese proizvodnje, to sve, koji mora biti na vrhunskom nivou. E tu lokalna samouprava treba da odradi posao. Mi ne možemo reći gdje ćeš ti usmjeriti profit, ali možemo preporučiti radi ovo, jer te čeka jednog dana pregovor sa ovima. Znači, tu su šanse. I tu je sada taj novi, to je novi nivo kako da se odnosimo prema komponentnom proizvodnju u slobodnim zonama. Znači, to ni pošto ne smije ispustiti, to treba nastaviti, ali treba nadograditi. Ako ostane samo ovo, vremenom smo mi u opasnosti da on rasklopi hali i odnese na drugo mjesto. Znači, morate biti svjesni interes kapitala da ide na sigurno i provereno. I ako njemu negdje jeftinije, sigurno i provereno, on će da. Ali ako ga ti ovdje vežeš sa kvalitetom, sa ambijentom, sa svim onim stvarima, strana se šta prvo provjerava? Jedna od stvari, to sam naučio, kapacitet življenja lokalne zajednice. I njima je Subotica strašno interesantna zato što nas puno ima. I različiti smo, i kad vidi da mi funkcionišemo, on će lako tu da investira. Ali ako on vidi da je ovdje zajednica koja se svađa, prepire i to sve, on će on reći ja ne moram baš sad trčati ovdje. Tako da, jako je važno da napravimo kvalitetnu strategiju razvoja grada. To je izuzetno važno. Biće uskoro javna rasprava, bit će na internetu i tu hoću da se uključe ljudi, da daju predloge, ali ne samo da bude ideja, nego da prate da li to možda se odradi. Da budemo potpisnici Olburške povelje, to je gradonačelniku nedavno predočeno i vjerojatno će se u tom pravcu ići, da se pokaže da smo grad koji ima kapacitete, da ima održiv razvoj, da ima odgovornu društvenu svijest i prema zajednici, prema svim stanovnicima, prema da je ekološki svjesna, da je energetski svjesna, a ne samo svjesna nego i efikasna. Znači ima tu puno stvari gdje se može odraditi stvar, ali opet kažem, moramo se oči gledati, biti otvoreni i otvoreno pričati o problemima i rješavati probleme. Ako ćemo samo konstatovati probleme, ujutru nas čeka ista tema. Gospodine Vučkoviću, hvala na ovom razgovoru i hvala na tome što ste postavili u ovoj emisiji tu ideju
u nekoj reinkarnaciji subotičkih prepoznatljivih brendova od pre više decenija, koji su još uvek prepoznatljivi i koji bi mogli, u ostalom to primjer Fidelinke i pokazuje, mogu da se probiju na tržištu i da postanu konkurentni, ali da novac ostaje ovde. Jeste i, eto, mislim, stvarno hvala na pozivu. Jako je važno da ta neka osnovna putanja bude opet, ako ste pitali 70. i 40. godina, mislim da je to period kad smo živjeli zajedno. Ajde, sad treba da nastavimo dalje, opet živimo jedni sa drugima i rešimo mi gomilu problema. A ne jedni pored drugih. Da, ne jedni pored. Hvala puno. Hvala vam. A vi, poštovani gledalci, naravno, pratite da li će ovo seme, ova ideja da nikne i ko će to zalivati i u šta će se to sve razviti. Hvala na pažnji, prijatno večer.